primjećujem da ljudi sve više imaju teškoću da ljudi koji su u duhovnosti, teškoću da na Boga gledaju kao osobu, nego uvijek se priča o nekoj energiji. Zbog čega je to tako? Ono što je moje neko mišljenje, sa razlogom naravno, jeste zato što postoji jedna agenda ne samo depopulacije, nego depersonalizacije ljudskog bića. Dakle, ljudsko biće se danas tretira kao objekat. Ono nije persona. Jer zapravo ti, ako tretiraš čoveka kao personu, ti moraš da uđeš u njegovu intimu. Možeš da budeš vrlo obazriv, empatičan i tako dalje. Međutim, u surovom liberalnom kapitalizmu ili neoliberalnom kapitalizmu nema mesta za to. Znači, ti si šraf, ti si radnik. Znači, ti si tu da radiš, da zaradiš plaću, ja te plaćam, ja ne ulazim u tvoju privatnost. Ok, mene ne zanima da li si bolestan, da li imaš probleme sa ženom, da li te ono, žena vara ili ti nju, da li imaš neke druge probleme, to je tvoj problem, mene to ne zanima. Mene zanima samo da li si ti dobar radnik, da li ti meni koristiš i ako koristiš dobit ćeš srazmerno platu koju zaslužuješ. To je to. Ako ti se ne sviđa, ćao, doviđenja. Prema tome, upravo sam, to su te industrijske revolucije, mi živimo sad u četvrtoj industrijskoj revoluciji. Prva je bila, ne znam, parna mašina, pa ne znam, elektrifikacija, pa ne znam šta, pa sad je veštačka inteligencija i tako dalje. Dakle, to su te revolucije. I vidimo u stvari da one su donele dobrobit samo kapitalizmu, kapitalistima, ali ne pojedincu, ne čoveku, ne personi. Tako da u skladu sa tom evolucijom tih raznih, da kažemo, sistema koje su u toku, ne znamo šta je peta industrijska revolucija, možemo samo da zamišljamo, možda neka robotika i tako dalje, možda venčavanje sa robotima, ne znam. Da, neki transhumanizam, totalno vjerojatno. Da, možemo samo da pretpostavljamo, ali svakako tu je čovek kao pojedinac, kao ljudsko biće, kao humano stvorenje, totalno marginalizovan, totalno skrajnut. Zašto? Zbog pohlepe, požude da se ima, da se prosto, da pojedinci zgrću što više resursa, para, novca i tako dalje, i znamo da jedan mali, mali procenat ljudi na ovoj planeti drže svo bogatstvo u šaci. Dakle, to je prosto proizvod današnje agende takvih, da kažemo, nazovi lidera ili giganata ili moćnika i tako dalje, koji su prilično demonski otuđeni i tome slično. Ja bih rekao čak da imaju neki defekt i da imaju neku anomaliju, sasvim sigurno, i da nisu empatični. Jer neko ko je empatičan, on je ljudsko biće. Neko ko nema empatiju, on je ili sociopata ili je psihopata ili nešto treće, ali svakako nema empatiju. Dakle, njega ne boli tuđa nesreća, njega ne boli, da kažemo, tuđi problem. On gleda samo svoj interes i to je sve. I zato živimo u današnjem svetu koji je dobrim delom depersonalizovan, samim uz sve. Ako ja tebe pretvorim u brojku, koji je problem da te ekskomuniciram ili da te ono diskvalifikujem ili da te ono šutnem i tako dalje. Ti si samo broj, ništa više. Pa to su radili nacisti, to je radio Stalin. Stalinova čuvena kaže: tragedija, smrt jednog bića je tragedija, kaže, smrt stotine i hiljade ljudi je statistika. Dakle, to je to, eufemizam. Ajde da rečima ćemo da nazovemo tako nešto eufemistički i onda ćemo da opravdamo razlog zbog kojeg mi to radimo. Dakle, nema tu mesta za Boga, za personalizam, za empatiju, ne. Hitler rekao da krivicu su izmislili, ili savest, kako je rekao, i to je jevrejska izmišljotina. Nema krivice, nema savesti. A savesti upravo ono što vede kažu, to je paramatma, to je naduš, to je taj glas unutrašnja, koji nam stalno, Sokrat isto spominje, koji stalno govori kako i šta treba, međutim, mi to baš ne verujemo ili ne sledimo. Da, i onda hoćeš reći, u stvari, taj jedan mentalitet depersonalizacije mi na neki način prenosimo i na koncept Boga, a? Apsolutno, apsolutno. Jer šta znači, Bog je tamo negde, ima, čak i da postoji, ima neka druga posla. On je daleko. Da. I u stvari, nauka savremena i kosmologija i astrofizika su doprinjeli tome. Zato što su rekli, univerzum nije tako mali kao što se nekad zamišljalo. To je ogromno prostranstvo.
Prema tome, gde je tu mesto za Boga? Znači, Bog mora biti negde, ko zna gde je daleko. Nije, taman posla da je ovde, nema šanse. Da je tu, videli bi ga.